Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu. Ja se danas nalazim u Bešenovo, a ovo predivno vojvođansko selo dovodi me jedan predivan brend. Šta nas sve očekuje u današnjoj epizodi, otkriće nam današnji sagovornik. Dobar dan, dobar kako dan, ste? Dobar dan, dobro došli u selo Bolje Bešenovo. Bolje vas našla. Kažu da je ovo jedno od najlepših vojvođanskih sela, što ću, mogu slobodno da kažem i da potvrdim na početku emisije. Pa nama koji živimo svakako da jeste, da nije ne bi bili tu. A hladno je? Hladno jeste. Počela je sezona svinjokolja. Da li jeste. Možemo reći da je svinjokolj i brend cele Vojvodine? Pa jeste, svakako. Posebno za Srem, mislim, ako izdvajamo možda od ostatka Vojvodine, ali može se reći za celu Vojvodinu. Prepoznatljivi smo po tome. Radimo taj posao, uživamo u tom poslu. Onako, rađamo se svi sa nekim zanatom u rukama, mi sa ovim zanatom. I tako da ide nam to od ruke. Kada pričamo o vašem brendu, vaš brend se zove Bešenovac. Tako Zbog je. Čega? Firme poput naše daju nazive, da li prezimena, da li nekog imena. Mi smo hteli malo da Bešenovo, da kako kažem, reklamiramo da, ili da možda Bešenovo bude prepoznatljivo po nama i mi po Bešenovu isto vreme. Nadam se da smo uspjeli, da ćemo uspjeti u tome. Zanimljiv je naziv, tako da to nam je bila neka prva ideja i mislim da smo mi uspeli u tome. Jeste, definitivno, ali kada pričamo o selu, šta je to što vas vezuje za ovo mesto? Pa cijel moj život. Ja sam se ovde rodio, ovde sam odrastao. Sve što mi se prvo u životu desilo, desilo mi se ovde. Tako da ja sam za Bešenovo izuzetno vezan. Pokazujem time što sam ostao da ovde i živim i radim, da sutra osnujem porodicu na selu. Meni je selo mesto za život idealno. Nama je blizu i Mitrovica, Novi Sad, Beograd također. Evo, sami ste došli jutro, vidite da to nije ošte... Nekih sat vremena, tako da. Je, mi se nalazimo na jednom poprilično idealnom mjestu. Ako ima neko idealno mjesto, to je sigurno Bešenovo. Dobro, da li mjesto živi? Pa sada tu, šta znam, naprimjer, sad smo upravo... U odnosu na ostala sela, ja mogu slobodno da kažem da je ovo selo baš razvijeno. Pa Bešenovo jeste malo selo po broju stanovnika, ali opet ima određenih dešavanja, ima urađena infrastruktura u čitavom selu, imamo manastir novi, imamo recimo jezero koje je popularno tokom letnjih meseci, dolazi dosta ljudi, razvoj Fruške gore i turizma Fruške gore je povezao to Bešenovo u smislu da dosta ljudi prolazi kroz njega, tako da uslovno rečeno jeste verovatno živo i ja mislim da će biti još življe i da će se u njemu dešavati još onako lepše i bolje stvari i da će privući neke mlađe ljude da dođu da ostanu na selu. Kada pričamo o ovom divnom mestu, moramo da spomenemo i vaš brend, pa da nas uvedete u to šta ćemo mi danas raditi i šta se sve krije iza ovog divnog naziva. Pa ovako, danas nam je po planu da topimo čvarke. Dobro, kada spomenemo svinjokolj, onda su čvarci broj jedan, ja ovo kažem, to mi je omiljen proizvod. I omiljeno mi je sa ženama, pošto kažu da je u Sremu i uopšte u Vojvodini nekako tradicija da žena tope čvarci. Pa jeste, i kod nas to upravo rade žene, to ćete snimiti i videti. One su nekako najbolji majstori tog posla. Na nama muškarcima ostaje da punimo kulen, to ćete danas videti. Kobasicu, više vrsta kobasica, pokazat ćemo kako se to radi, punimo u... svinska slepa creva, zvane kate, punimo u obična creva, u goveđa creva. Vidjet ćete sve danas kako se to radi kod nas na gazdinstvu. Nadam se da ćete uživati u tome. I ja se nadam, ali ono što vas izdvaja od svih ostalih, imamo dosta proizvođača suhomesnatih proizvoda, a ono što vas izdvaja to jesu sirovine. Koliko je važno da jedan proizvođač ima sve konce u svojim rukama? Pa to vam je nakon najbitnije, da vi od početka do samog kraja imate neko kontrolisan ciklus proizvodnje, ono što upravo mi imamo. Znači da vi od samog nakon malog prasca do jednog velikog bravca ispratite, da ga hranite poprilično zdravo koliko je to moguće u današnje vreme. To mi upravo radimo. Ono što jedemo, mi jedu svi naši kupci. Znači da mi garantujemo apsolutno za zdrav proizvod, krajnji proizvod. Tako da je to jako bitno. Žitarice su isključivo sa ovog područja, sa ovog podnevlja. Svinje također sa ovog podnevlja. Kada pričamo o sirovinama, onda zaista možemo da kažemo da je sremačka sirovina najbolja i da se cijela Srbija snabdeva upravo iz Srema. Zbog čega? Pa, Srem je karakterističan po uzgoju svinja. Vi vjerojatno znate da se Srem deli na
svinjski i na vinski. Malo sad to dolazi već do preplitanja, ali mi smo poznati po tome. Svinjsko meso je zastupljeno kod nas 80% u ishrani. Kulen dobro ide uz vino. Savršeno ide uz vino, nema ništa bolje od kulena. A uz rakiju i slaninica? Pa može. Svaki predlog je dobar i nema tu puno greške. Nema puno greške. Nas danas očekuju pune ruke posla, a ja sam spremila jedno posebno iznenađenje za naše gledaoce, tako da im savjetujem da nas prate do samog kraja emisije, zato što u svinjokolj se jedan kolač također nekako preporučuje, pa ću ja danas imati pune ruke posla i spremit ću taj divan kolač. A znamo i već ljudi koji dolaze u Srem, pretpostavljam da znaju šta ih očekuje. Hajde onda zajedno da krenemo i da vidimo gde stoje vaše sirovine. Vine, ali i da vidimo kako izgleda proces proizvodnje. Može. Lepo ti je u našemu Sremu, milina je živeti u njemu. Kud pogledaš jednom drugom kraju, nije lepše ni u samom raju. Kada pričamo o procesu proizvodnje jednog brenda, onda definitivno krećemo od sirovine. I ja mislim da sam na pravom mestu. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Vi ste u velikom poslu. Ja sam uvek sa svinjama. Ja neću puno da vas diram, ali mi bez te sirovine ne možemo dobar kulen da dobijemo. Apsolutno, apsolutno. Kako hranite svinje i šta nam je potrebno? Koja svinja, koja veličina svinje, ali i kako treba one da izgleda da bi kulen dobro? Za kulen svinja mora biti u kondiciji, prvenstveno. Znači, mora biti svinja godinu dana, hranjena ječam, kukuruzi. I to je poenta. Mora biti puštena ovako, je li tako? Apsolutno, apsolutno. Svinja mora biti u kondiciji, mora biti puno mesa, što manje masnoće i da bude što veća svinja. I zrelo meso, normalno. Ove svinje iza nas, da li je to sada u punom... To je sad svinja koja je spremna za proizvodnju kulena. Šta nam je još potrebno da bismo došli do ove svinje? Tačnije, kako vaš dan izgleda? S obzirom da su životinje, one ne znaju ni kada je praznik, ni kada je Božić, ni kada je Nova godina. Apsolutno, sve mora na vreme, da se namiri na vreme, da se zadovolji njihova potreba i normalno da se prati prirast. Ne možeš ti da napraviš za godinu dana, da napraviš tek tako svinju od 200 kg. Ona mora da se u određenom periodu, određenom hranom i određenom količinom hrane hrane. Kada pričamo o procesu proizvodnje, onda definitivno mislimo na godinu dana da bi dobili sremski kulen. Kada je vaša porodica počela da se bavi ovim poslom? Pa mi dugo radimo to. Radili smo prvo ono čisto za sebe. Pa smo... Ili se Sremac rodi sa tim? Apsolutno, apsolutno. Mi smo... Ajde, mi se zovemo Gornji Srem, nismo toliko poznati kao Donji Srem po kulenu, a smo od njih naučili dosta stvari. Da li je ovo vinski Srem? Vinski, definitivno. Ovo je nekada bilo vinogorje, ali sticajem okolnosti, odlaskom mladih ljudi, kaže, vinograd traži slugu, ne gospodara. Tako je, ovo selo živi, moramo to da kažemo, ono što smo mi vidjeli na samom dolasku, selo je lepo, po čemu je poznato? Pa malo se sad selo, kao da se ljudi vraćaju selu. Ljudi se vraćaju, već su ti gradovi presiti, prepuni. Verovatno ljudi nalaze sad i mlađi ljudi dolaze sad. Vidim, rade zemlju, rade, nešto se dešava. Definitivno se nešto dešava. Šta vi kažete, koji je brend Srema? Da li je to kulen, da li je to kobasica, da li je to čvarak? Pa mislim da je sremska kobasica neki brend. Kulen je savršenstvo, kulen je neka, ali sremska kobasica je nekako svaka kuća napravi sremsku kobasicu. A kulen ne može baš svako da pravi. Šta nam je potrebno za kulen? Šta ćemo mi danas raditi? Za kulen vrhunsko meso ide. Od jako mala količina zadovoljava mese, zadovoljava potrebe kulena. I zato ga ljudi slabije prave. Opet kobasicu možda napraviš od kombinovanog mesa. I kobasica i količinski se više dobije, i manje kalo. I više se jede. Kulen je, kako bi neka stari rekli, mir. Bećarsko jelo. Bećarsko jelo. To se uz meze, uz rakiju, vino, kad su velika slavlja, onda se jeo kulen. A kobasica je svaki dan jela. Znači, kulen je specijalitet, a ovo je uobičajeno. Ovo je uobičajeno i to se jelo svaki dan. Kaže, napravili dve korpe kobasica za jedno domaćinstvo. Tako se nekad merilo u Sremu. A koliko je potrebno da se napravi korpi čvaraka? Da li više nema mere? Posebno u današnje vreme. U današnje vreme svinje nema više od njih starih sorta svinja. Nema puno masti? Nema masti. Nema. One sve pretvaraju u meso. I posebno što se vodi računa u ishrani, znači meša se ječem i kukuruz, stavlja se soja se dosta upotrebljava i to sve stvara meso. A masnoće nema. Masnoće, kad se čistim kukuruzom hranim, onda se stvara masnoće. I takva je sorta svinja.
Jednostavno, nema tih starih sorti svinja, neke Lase su se koje kad go zvale i to, nema tog više. Cijela porodica uključena u proizvodnju. Apsolutno, apsolutno. Je li to važno? Ma kako pa. Porodica je osnova svega, da se mi razumemo. I porodični poslovi u celom svijetu su, opstaju, ostaju i opstaju. Kako izgleda svinjokolje u Sremu? Pa to je bilo, nekad je to bilo druženje. Nekad, kako je bilo nekad? Ajde da napravimo paralelu. Ustane se rano ujutru, najstariji članovi domaćinstva, većinom su to bake, deke. Odmah se oni idu, lože vatru smederevac, stavlja se, tu se stavlja kuvana rakija odmah. Odmah se dočekuju, to se još i ne svane, ljudi su već stigli. Onda se to pije kafa, pije se rakija i kreće se. U svanuće se kreće sa svinjokoljom. Znači, ali što ranije. Kada pričamo o završetku dana i za kraj dana, onako, moramo da imamo neku poslasticu, da li su to salčići? Salčići su definitivno. Ja ću danas imaćete danas priliku salčić. Da probate danas salčiće. To je definitivno. Nema domaćice koja nije znala naprijed salčiće. Je li teško? Pa ja ne znam, ja nisam domaćica. Aha. Ja ipak radim u drugom. A da li vredi kad se proba? Kako da ne. Kako da ne. Salčići su nešto, znači, uobičajeno za svinjokolju i nešto prelepo. Probat ćete danas. Jedva čekam. Mene čeka majstor i cijela proizvodnja kulena, ali imam danas i da topim čvarke. Kažu pune ruke posla, pa hajde ja da krenem, da ne dužim više. Vama ja se zahvaljujem. Ovdje kod Vama u mom resu. Dođite na salčiće posla. Svakako, svakako. Kada pričamo o proizvodnji kulena, onda definitivno je Srem broj jedan. Ali imamo dosta varijacija na temu. Pa neki stavljaju u kulen kim, neko stavlja u kulen biber, neko stavlja u kulen vino. Šta vi radite? Evo vidimo, vi ste spremili ovde da demonstriramo koji sastojci idu. Mi imamo već meso koje je gotovo, koje je odležalo. Da li je to pravi naziv? Mi radimo jednu jednostavniju varijantu kulena, uslovno rečeno jednostavniju. Da li možemo reći da je u jednostavnosti upravo i lepota? Naravno, mi se vodimo tim putem. Što se tiče samog kulena, bar ono kako mi pravimo, kod nas ide isključivo meso prve kategorije, znači najkvalitetnije meso od svinje. Imamo ljutu papriku mlevenu i so. To je apsolutno, znači samo tri začina koje mi stavljamo u naš kulen, dobijamo jedan savršeni kulen. Ono što mogu ja da primetim, nisam baš neko ko se razume toliko u proizvodnju, ali ide najmanje masti. Masti ide negde od 3 do 4%. Masti je potrebna kulenu da bi se kulen tokom godine i sazrevanja, znači nekih 5-6 mjeseci, koliko traje taj ciklus sazrevanja, mogao da hrani, da što mi kažemo sam sebe podmazuje, da ne bi bio presuv, da se ne bi rasušio, da bi bio ukusniji, sočniji. Masti je za te stvari potrebna i mi je koristimo, kažem, u tom procentu, ništa veliko. Što se tiče ostalog mesa koje koristimo, mi imamo ovdje deo buta, znači deo ružu, takozvanu ružu, to je najkvalitetniji deo buta. Imamo deo krmenadle. I to je najkvalitetniji? Tako je, to je sve meso prve kategorije. I jedan deo vrata koji je onako jako mekano meso, daje tu mekoću i finoću kulenu. Sve žene koje sada gledaju i vide ove komade mesa, pretpostavljam da bi rekle da ovo meso je najidealnije za šnicle. Pa svakako da, ali je određeni delovi opet mesa. Što se tiče kulena, mi kažem koristimo ovo meso, dobijamo jedan vrhunski proizvod, krajnji proizvod, koji moramo da od samog početka, jel, od odabira mesa, začina koje odaberemo za njega, punjenja do dimljenja, sazrevanja, svaki segment proizvodnje kulena izuzetno bitan. Jedna mala greška dovodi do neuspeha. Gde možemo da pogrešimo i gde se najčešće greši kada je kulen u pitanju? Od samog odabira mesa do samog kraja. Nikad ne znate gde ćete pogrešiti. Mislim, gde ste vi pogrešili na početku kada ste kretali? Pa jako je problem kada dobijete krajnji proizvod. Naprimjer, desi vam se da taj proizvod ne valja. Svako od nas ima naravno greške u samom tom početku i startu, dok mi to nismo naučili, dok nismo se odnošili. Kažu, prvi mačići se u vodu bacio, da li je tako bilo i kod vas? Pa nije možda baš tako bilo, ne tako katastrofalno, ali je bilo nekih koraka da dovedemo do uslovno rečeno savršenstva. Ako ima savršenstva, trudili smo se da dođemo do toga. Poenta je priča da kada se desi greška, jako je teško ustanoviti gdje smo mi to tačno pogrešili. Zato se svaki korak mora ispratiti maksimalno onako obazrivo i pažljivo da ne bi došlo do tih
katastrofalnih situacija. Nisu, naravno, rijetke pojave, dešava se i najboljima. Mi to pokušavamo da izbjegnemo, kažem, u samom startu, tako da mi to dosta dobro radimo i uspevamo da izbjegnemo te greške. Vidimo, pripremili ste meso, pripremili ste i mast, imamo so, imamo alevu papriku. Da li se tu priča završava? Tako je, tu se priča apsolutno završava što se tiče znači, začina i sastojaka za kulen. Kasnije sve ostalo, ja to volim često da kažem, kulen je onako kao malo dete. Uh-huh. Vi njega morate da tetošite, mazite, pazite, mora pokrivate, ugrijete, hladite, mora da se apsolutno negoje. Do samog kraja prodaje. Kada dođe prodaja, to je najmanji problem. Kada kažete samog kraja prodaje, mi smo bili i kod sirovina, znamo, mora godinu dana da se prati sirovine, ali posle toga, kada mi sve ovo uradimo, koliko treba da se prati kulen? Negde piše od 4 do 6 mjeseci. Pa mi recimo negde, pravu ste, da tako kažemo, neki veći komadi od 6 do 7 mjeseci, neki manji, na primjer, minimum 4 mjeseca, u tanjem crevu u kojem mi radimo kulen, recimo goveđem crevu, njemu nešto manje od 3 do 4 mjeseca. Meni su rekli u Srem kad dođem da ne smem da kažem crevo, nego kata. Kata je jedno, crevo je drugo. Da. Mi punimo kulen i u katu, to je slepo svinsko crevo, a punimo i u goveđe crevo koje znači, dobijamo ga ranije, nešto drugačijeg je malo ukusa. Potpuno isti sastav stavljamo u jedno i drugo punjenje, ali samo fermentacijom sa zrevanjem mesa dobija se jedan drugačiji ukus. To je možda neki fenomen u našoj proizvodnji. Šta je tradicionalnije, kata ili... Pa kata je svakako tradicionalnija što se tiče Srema, ali mi naravno koristimo i ovu varijantu punjenja i nama je to sasvim dobro i prolazi jako dobro i kod naših konzumenata, mušterija, tako da i nama savršeno odgovara taj ukus. Kada sjedinimo ovo meso i dodamo začine, a rekli smo mnogi stavljaju i biber i kim i vino, posle toga ovo meso ide da odležava. Šta vi kažete na ove sastojke? Da li ste možda probali kulen da radite i na taj način? Pa mi nismo to nikad probavali. Naravno da svako ima neki svoj lični recept, neki lični pečaš hoće da da različitu tehnologiju na kraju proizvodnje. Mislim, to mi se apsolutno ne mešamo u odabir drugih naših kolega šta ko radi. Mi radimo na ovaj način. Pokazalo nam se kao onako savršen način da, što se tiče nas. Znači, meso kada odaberemo, meso sečemo na jedne manje trakice, jedne uže trakice, začinjavamo, mešamo u jednoj našoj velikoj mešalni za meso. To odležava nekih 48 sati, nekad je to malo i duže. Ovo je sve zavisi kako kad nađemo vremena za punjenje. Kada meso odleži u tom pacu, mi, znači, sledi nam mlevenje tog mesa, blago mešanje mesa, bukvalno 2-3 kruga da se samo čisto sjedini. Kulen ne ide na one najsitnije komade, ne, nego kule, malo na tako krupnije. Je, kulen ide na malo krupniju šajbu za mlevenje, prosto da bi imali na kraju jedan lep mozaik, fin jedan mozaik, kad dobijete na preseku kulena, da to je prosto kao male kockice bude. Znači, jedna idealna slika da bude kada se preseče kulen. Šta se sada radi? Da li sada kreće onaj proces proizvodnje? Tako je, sada ćemo pokazati na ovom malom primjeru kako to zapravo mi radimo. Znači, od ovih najfinijih komada mesa koje smo odabrali, evo i moje tu, znači sada pristupamo, da kažemo, šniclanju ili usitnjavanju mesa na jedne male, fine tračice, gdje ćemo začiniti te tračice, da budu onako uže od... Nisu kocke dobre da se rade u kocke, zato što ne mogu da upiju kao trake. Znači, bitno je da budu nešto uže trake. Znači, sa svih strana. Tako je, da ona upije ta naš pac da bi meso privuklo i sve začine, uvuklo u sebi i da bi ono bilo na kraju idealno. Naprimjer, da li ja mogu ovo dobro? Možete, slobodno, uzmite to parče. To mi je nekako najlakše. Naprimjer, evo ovako nešto. E sad mi objasnite, da li ovo sečem na pola? Možete, ili... naprimjer, evo ovako i onda znači, u ovom pravcu, ne tako trakice. E, super. I to je idealno nešto. Evo, ja ću ovo parče, vi možete raditi to. Ništa komplikovano. Kako se ljudi snalaze i ko vama sve pomaže u proizvodnji? Da li ovo mogu na pola? Može, naravno. Nema tu velike greške. Nema tu velike greške. Kako god uradimo, nećemo puno pogrešiti. Pomaže nam prvo što se tiče cijele porodice, familije, ona je uključena u to. Tu su nam rodbina, uža, komšije. Imamo majstora Joju koji nam pomaže. Radi, on je jedan vrhunski majstor za ove stvari, tako da imamo jednu dobru ekipu koja ovdje funkcioniše idealno. Na kraju krajeva rezultati pokazuju da je to tako. Da li treba iskustvo za ovaj posao pored ljubavi? To nismo napomenuli. Pa ljubav je najbitnija, da. A iskustvo naravno ovo je zanat. Svaki zanat zahtjeva iskustvo.
radno, naravno, iskustvo, da bi došli do tog savršenog proizvoda na kraju. I samo isključivo iz tog razloga. Ali to je sve nakon godinama rada, truda, snalaziš se, uspeva mi to da uradimo. Ali prvenstveno, pošto posao, naravno, moram naglasiti, nije ni malo lak, tako da je ljubav ipak presudna što se tiče ovog posla, ne može se raditi, što mi kažemo, na silu. Sad, na primjer, u ovo meso koje smo mi jeli ovako isekli, dodat ćemo znači papriku, to je mlevena ljuta paprika. Znači, začini ne idu kad se samelje, nego direktno ovde. Tako je, direktno. Znači, mi sad recimo stavimo ljutu papriku. Posle paprike stavljamo so, je li tako? Tako je, stavljamo so. Kada dodamo so, znači sada ćemo, kažem, ručno izmešati, čisto da pokažemo malo na malom primjeru kako to radimo. Mi to radimo inače mašinama, kad imamo normalno veliku količinu. Ja ću vama dati prednost. Ja ću to odraditi mjesto vas, nikakav problem. Znači, promješamo meso lagano rukama da ono dobro upije sastojke, so i papriku. Pa dobro, to je i najvažnije generalno. Upravo tu papriku i osetimo u kulenu. Šta je najvažnije da osetimo u kulenu? Da li je to meso upravo? Meso svakako. Ja kažem, kada recimo probavate kulen, koji je već gotov, koji je sazreo i koji je spreman za konzumaciju, prvi ukus mora biti meso. Znači, definitivno mora biti slast mesa. A onda posle osetimo? Zatim ide sladoća proizvoda i na kraju ljutina. Ljutina mora da silazi od usta, niz grlo, do samog želuca. Ako dobijete jačinu ljutine u samim ustima, tu se priča završa. Tu nešto nije u redu. Da li ne valja paprika, da li je preterano s paprikom, da li ko zna šta sve nije se desilo. Znači, mora postojati prosto neki sled ukusa. Kada to dobijete, kao kod, na primjer, rakije, kod nekih drugih proizvoda domaćih, znači, mora postojati sled jednostavno ukusa i onda znate da ste dobili jedan pravi proizvod. Pošto se Srem deli na vinski i svinski, mi smo više u ovom vinskom Sremu. Da li vino definitivno ide dobro? Pa vino definitivno. Ili rakija? Pa može jedno i drugo. Nema tu pravila. Dobar kulen slaže apsolutno u sve.